bez muvanja, molim te. Znate mene kakav sam ja reality učesnik. Koliko puta kenjaš dnevno? Joj, brate, kako mi se kenja kad bi ti znao? Vidiš ti, moj Marko, sa kim sam ja u reality. Neko ima kreditabilite. Recite mi, momci, šta napolje? Potreso bi ja tu par riba, najiskrenije ti kažem. Jeste, kurave, ajde. Gdje mi je Sofija Una? Što si smršala tako? Pogledajte me. Dobro, dupe, najuče sam uvati za dupe. Nisam je uvatio za dupe, sam napravio. Tvoja biša dobro dupe ima. Kad sam uhvatio tvoje sise, sinoć, prirodno. Imaš velike šanse, mogu te reći. Mi da smo napolju, to... Zašto si mi iskoristila? Jeste. Ide bubamara. Ne želim da ti dajem lažnu nadu. Slomi me, djevojk. Ne želim da te nikada izgubim. Gospodi pomiluj. Ničije. Šta je ovo, ljubite, brate? On to je sigurno. To je sigurno. Palčica priča. Ovako su visoki Boban Marjanović i njegova žena. Znaš što? Odi na cigaru. Kad si volno, treba da te kara. Reku, ali ran, to zbilja. Ja bih primao sa Necom, dete, izvini, Neco. Nego s ovo budalo. Ti krećeš na mene kao nešto, ti kao... Koliko si dobila kila? Oko 36. Ti, Vileniš, kreteko! Volim te, tata, najviše da sve. Pozdrav za moju krofnicu. Lesor me zove ispod iz dana. O Bože, dragi, je li ovo moguće?